neće imati nikakvog efekta. Posebno ako uzmemo ovu presudu samo po sebi, neće imati nikakvog efekta iz više razloga. Prvi razlog je zato što, kao što sam već pomenuo, mi ovde kad govorimo o presudama uopšte ne diskutujemo to šta je utvrđeno u presudi. Znači, čak i da su sve neke nove činjenice utvrđene, to bi ovde bilo zanemarno. Drugo, u suštini ovde ni nisu utvrđene neke nove činjenice, sve zločini za koje je Ratko Mladić proglašen odgovornim su već utvrđeni u nekim ranijim slučajima. I Srebrenica, i masovno terorisanje Sarajeva i granatiranje Sarajeva, i etnička čišćenja i zločini u logorima širom Bosne i Hercegovine i mnogi drugi. To je zato što se i ovde, a slične situacije i u drugim državama regiona, uvek bežalo od onog suštinskog pitanja, a to je šta smo mi radili drugima u ratu. Naravno, kada govorite o osumnjičenima ili okrivljenima koji su pripadali na nekoj drugoj strani, onda i te kako svi pominju konkretne događaje, svi znamo za sela oko Bratunca, pominju konkretna imena žrtava, srpskih žrtava, što je sve u redu i ja to apsolutno pozdravljam i toga čak treba da bude i više. Mi srpskim žrtvama treba mnogo više pažnje da posvetimo. Ali kada se radi o, da kažem, našim momcima, našim ljudima, onda se govori uvek nešto o globalu, pa se onda govori o proceduri, pa o zdravstvenom stanju, pa o nekoj visokoj svetskoj politici, je li to deo zavere protiv Srba, kakve to sad veze ima u odnosu zapada i Rusije i tako dalje, sve izbjegavajući da, ako govorimo o konkretnim zločinima, onda ćemo morati da govorimo i o politici koja je iza toga stajala, i šta su oni koji su nekada bili na vlasti i danas bili na vlasti ili su dalje uticajni u ovom društvu, kakav deo oni, ako ništa drugo, moralne odgovornosti snose za te zločine itd. To da je ovo presuda srpskom narodu, to samo mi Srbi mislimo i možda poneko među Hrvatima, Bošnjacima ili Albancima, ali čak ni kod njih se to ne može sresti. I tako, zaklanjujući se iza toga da je ovo presuda o nekom narodu, zapravo oni koji to kažu, na taj način žele svoju odgovornost da utope u neku navodno narodnu odgovornost. Nesporno je da političari utiču na javno mnjenje, ali treba uzeti u obzir da vrlo često građani kad slušaju političare misle da oni to što izjavljuju moraju da izjave prosto iz političkih razloga. E sad, razlika između nekih drugih političara, naročito onih pređašnjih i sada Vučića, je takva da Vučić neosporno ima mnogo veći uticaj na javnost, pa samim tim njegove reči imaju i veći značaj ili težinu. Njegova izjava povodom Mladića je takva da apsolutno nedostaje empatija sa žrtvama, proispitivanje naše prošlosti, bilo kakva refleksija o tome šta je loše urađeno sa srpske strane. Ali sa druge strane vi imate onda prateće izjave opet ovih intelektualnih elita ili medija koji pitaju određene ljude da komentarišu presudu, koje su mnogo gore čak i od izjava Vučić ili Ane Brnavić, koje su, ajde kažem, onako isprane, neutralne, okruglo pa na ćoš. Politička klima je postala negativnija nego što je bila, dakle ona ne sprečava suđenje, ali sigurno da ne ohrabruje tužioce ili policiju, a s druge strane ohrabruje druge da prave neke opstrukcije. Mi možemo videti na jednom od predmeta, mislim se Trnje zove slučaj, gde su optuženi dvojica pripadnika vojske Jugoslavije, sada vojske Srbije, gde oni opstruiraju svojim nedolaskom na suđenje, opstruiraju postupak i uvek dobijaju potvrdu od Vojno-medicinske akademije da su baš tog dana pred suđenje se odjednom razboleli. Dakle, čitav sistem se onda osjeća ohrabrenim da može da pomaže onima koji žele da opstruiraju suđenje. To da vi morate da sudite onima koji su odgovorni za ratne zločine, međunarodni standard koji je stariji od Evropske unije i nadilazi Evropsku uniju, i svako se može na kraju tog procesa uhvatiti za to i reći da vidimo šta ste uradili sa ovim suđima. Dakle, na stranu sada sva moralna i domaća pravna obaveza da sudimo za ratne zločine, ali svi koji prate evropske integracije Srbije i žele da ih izguraju, moraju da imaju u vidu da taj problem, to pitanje suđenja za ratne zločine pred domaćim sudovima neće nestati i da se bar nešto malo mora uraditi.